Tamara nekad i Tamara danas? Tamara nekad je bila mnogo stidljivija i mnogo, mnogo, mnogo nesigurnija nego što je danas. Prelomni trenutak koji je napravio tu razliku? Prelomni trenutak je verovatno početak rada na BK televiziji pre skoro 20 godina, dakle kada sam se više raznih nekih trema sopstvenih oslobodila, a suštinski verovatno kada sam počela da radim emisiju Radna akcija, a najključniji verovatno kad sam se osamostalila. Emisija koja je označila tvoju karijeru? Svakako Radna akcija. A zatim naravno s Tamarom u akciji, dakle sličnu emisiju koju radim u sopstvenoj produkciji. Srpska javna scena, mesto pozitivnih ili negativnih iskustava? Srpska javna scena, u zavisnosti od toga koga upoznate na toj javnoj sceni, ukoliko se držite ljudi koji nisu tabloidni, dakle samo oni koji se bave kulturom, naukom, od kojih ljudi iz javnog života od kojih nešto možete da naučite, onda je svakako skup pozitivnih. A ako razmišljamo o estradi, onda što se mene lično tiče, negativnih. Da li se sa stilom rađamo ili ga je moguće izgraditi? Mislim da se čovek sa stilom rađa, a da je ukus nešto što može da se izgradi. Dakle, ukoliko nemate stila, ukoliko nemate ukusa da se obučete, da izgledate pristojno, to može da se nauči. Poseban stil koji bi trebalo da odražava našu ličnost, mislim da sa tim čovek treba da se rodi. Po čemu prepozna ženu sa stilom? Uvek gledam ženu od cipela, nekako cipele su mi odraz određenog stila i detalja modnih koje ima na sebi. Po čemu prepoznaš muškarca sa stilom? Muškarca sa stilom takođe po cipelama. Uvek gledam ljude počevši od cipela i onda po nekim modnim detaljima koje ima na sebi. Dakle, nije svakako celokupna garderoba. Šta ženu nepogrešivo čini ženom? Ženu nepogrešivo ženom čini ženstvenost. Brend po svaku cenu ili dobro stvar anonimus proizvođača? Nikada trend po svaku cenu. Ja lično volim domaće modne kreatore i trudim se zaista da uglavnom kupujem domaće modne kreatore. Iskreno čak ne znam da li bi imala novca za neki poznati brend. Najveći skandal majstor srpske estradne scene? Pa verovatno Jelena Krleuša. Ima li estrade među novinarima? Naravno da ima, nažalost, estrade ima među novinarima zato što sve više novinara prati estradnu scenu, a sve manje novinara prati normalne pojave u društvu. Osoba koja opstaje u vremenu i izaziva tvoje poštovanje? Svakako Oprah Winfrey, verovatno najuticajnija TV zvezda u poslednjih 50 godina. Koji je najveći izazov za ženu danas? Pa mislim to, da ostane ženstvena. Ona treba da bude sada i majka i da radi. Mnogo se toga traži od žene, posle se uopšte ne zna ko je krenuo sa tom hajkom emancipacije ili šta ja znam, baš da ostane ženstvena. Koji je najveći izazov za muškarca danas? Isto tako, eto, suprotno, samo da razume ženu i njenu potrebu da radi, da uspeva da je zaštiti. Šta nikada ne bi volela da tvoj partner uradi? Pa ne bi volela da me slaže. Laž generalno kao pojam ne volim i nikada da ne izgubi smisao za humor. Šta bi volela da tvoj partner uvek nepogrešivo prepozna? Volela bi da moj partner, što nam za sada ide na ruku, prepozna moje raspoloženje. Dakle, zna kada šta može, kada šta ne može, kada šta treba da mi kaže, kada kako zajedno treba da se postavimo prema zajedničkom problemu. Šta bi ti bio najveći poslovni izazov? Najveći poslovni izazov mi je zapravo činjenica da pokušam da održim kvalitet onoga što radim što duže. Da li si romantičar ili praktičar? Romantičar kada je u pitanju privatan život, dakle romantičar sam prema prijateljima i porodici, a praktičar se trudim da budem kada je posao u pitanju. Šta je za tebe sreća? Pada mi na pamet ona Džibonija pesma Sreća sa Oliverom Dragovićem. Te jednostavne stvari, zapravo kad je čovek miran, kada ima unutrašnji mir i kada ne juri ni za čim, ne žudi ni za čim, srećan je. O čemu najviše brineš? Ja suštinski brinem uvek o svemu, a u stvari bi trebalo samo da brinem o svom zdravlju i o zdravlju svoje porodice, ali brinem o svemu i svačemu. Kako se nosiš sa tugom i nepravdom?
i dalje kao dete, iako imam 40 godina, mogu da kažem slobodno kao Kalimero, pokušavam nekada i da ispravim krive Drine, ali... Da li postoje momenti u životu zbog kojih se kaješ? Nažalost, postoje momenti u životu zbog kojih se kajem. Oni se uglavnom tiču poslovnih nekih stvari, nikada privatnih, jer sve što nam se privatno desilo i treba da nam se desi, to nas na kraju krajeva i gradi. Jedan od poslednjih intervjua koje sam dala bilo je za jednu žutu štampu, za neki bezvezni časopis nedeljni o poznatima i tako dalje, gde je čitav moj intervju potpuno izvučen iz konteksta i napisan onako kako ne bi trebalo. I tad sam se zarekla, više nikada neću da dajem intervjue novinarima koje ne poznam. Moment u životu kada si bila ponosna na sebe? Pa možda samo onda kada sam zaista sama izgurala ono što sam htela. Kada nisam morala da podlegnem nikakvim uticajima. I činjenica to što sam ostala slobodna još uvijek. Omiljeni deo dana? Omiljeni deo dana, jutro i predveče kada ima sunce. Dakle, izlazak i zalazak sunca. Omiljeno piće? Ako govorimo o bezalkoholnom piću, onda je to svakako voda i čaj, nana. Ako govorimo o alkoholu, belo vino. Omiljena hrana? Za hranu mi je strašno teško da dam odgovor, zato što suštinski sve volim da jedem, ali mogu da dam, na primjer, jedno jelo možda neuobičajeno koje volim od malih nogu. I sad sam ga skoro jela na terenu, samo se zove drugačije. Cicvera je zovu u Crnoj Gori, a belmuž je specijalitet iz tog istočnog kraja Srbije, Svrljiga i Knjaževca. Film koji bi mogla uvek iznova da pogledaš? Blade Runner, Warriors iz 79. godine, volim tu estetiku. Isto tako ceo onaj... Svi oni engleski filmovi, na primjer Trainspotting, dve čađave dvocrke i tako, te filmove volim. Ali neka bude, eto, prvi Blade Runner. Najznačajnija stvar koju si naučila od roditelja? Da budem poštena, da budem, dakle, iskrena, poštena i uporna. Marljiva i uporna. Kako opstati i trajati u Srbiji? Vrlo teško, čovjek treba da se trudi da bude dosledan i pošten, jer... Na kraju ja stvarno mislim da se čitava energija u univerzumu okreće. Kako seješ, tako žanješ, kad tad će sve stvari, ukoliko smo pravični, da se vrati na pravi način. Kako opstati i trajati u odnosima, prijateljskim, emotivnim? Pa, onako kako smo vaspitani. Mislim da još uvijek pripadamo generacijama koje imaju domaće kućno vaspitanje, dakle biti iskren prema prijateljima, pošten, puno davati, ukoliko puno dajemo, puno ćemo i dobiti. Kako izgleda živeti pod budnim okom medija? Pa ja se trudim da ne razmišljam da živim pod budnim okom medija. Živim potpuno isto kao što sam živjela i do sada. Možda eventualno me ljudi više zaustavljaju na ulici da mi nešto kažu, ali treba samo biti malo obazriviji. Pre svega, kome davati intervjue. Da možeš sve iznova, da li bi odabrala isti put? Ja stvarno mislim, bavila sam se nekoliko vrsta delatnosti u svom životu i na kraju je stvarno ispalo da je ovaj posao mene na kraju ili me čekao ili je bilo suđeno da mu se vratim. Tako da mislim da bi mi se sve isto desilo.